Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Moje ime je Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Povodom Dana slobode medija, danas je u hotelu Zira organizovan medijski forum. Organizatori foruma, Sindikat Nezavisnost, Nezavisno udruženje novinara Srbije i Nezavisno društvo novinara Vojvodine ukazali su na katastrofalan položaj novinarske profesije, medija i medijskih radnika u Srbiji. Reporteri bez granica su u aprilu ove godine u izveštaju za 2019. godinu upozorili da je Srbija tokom 5 godina od kako zemljom upravlja predsednik Aleksandar Vučić, prvo kao premijer, a zatim predsednik, postala mesto gde novinarstvo nije ni bezbedno, niti podržano od vlasti. Opširnije u Pravom dnevniku. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je danas da su njegove ideje o razgraničenju na Kosovu i Metohiji propale, jer su i naš narod i najveći deo sveta mislili drugačije i da će takav stav skupo koštati Srbiju za 20, 30 ili 50 godina kada se o tome bude razmišljalo. On je dodao da od razgraničenja nema ništa, jer za to nije bio niko sem nekoliko, kako on kaže, hrabrih i racionalnih ljudi koji su dobro razumeli srpske interese. Prema njegovim rečima, protiv razgraničenja su radili ne samo oni u inostranstvu koji su već priznali Kosovo, već i političari u Srbiji koji su bili na vlasti 2008. godine kada je proglašena nezavisnost. Maja Pavlović, direktorka Novosadskog kanala 9, već 19. dan štrajkuje glađu, jer smatra da je odlukama državnih organa i ekonomskim pritiscima televizija Kanal 9 iz Novog Sada dovedena u neravnopravan položaj na tržištu, zbog čega je onemogućeno njeno normalno funkcionisanje. Takođe je rekla da štrajk glađu neće prekidati dok se ne reše nagomilani problemi koji ne muče samo Kanal 9, već i sve ostale lokalne i regionalne medije u Srbiji. Maja Pavlović danas, povodom Dana slobode medija, svoj štrajk nastavlja u Beogradu. Hašim Tači izjavio je za Radio Slobodna Evropa da se nada da će Srbija i Kosovo ove godine postići sporazum o normalizaciji odnosa i da će u slučaju da do toga ne dođe izgubiti deceniju. Tači je ponovio da je protiv razmene teritorije između Srbije i Kosova, ali da je za pripajanje Preševske doline Kosovu. Predsednik Venecuele Nicolas Maduro pozvao je na jedinstvo u vojsci tako što se na državnoj televiziji pojavio okružen komandirima vojske. Maduro je u Karakasu predvodio vojnu paradu, a pre toga je održao govor pred 4000 pripadnika oruženih snaga, kojima se zahvalio na lojalnosti. Maduro je poručio da vojska mora da bude spremna da se izbori sa izdajnicima i opozicijom, koja je pre 2 dana, prema njegovim rečima, pokušala da izazove krvoproliće u Karakasu. Maduro se zahvalio snagama Venecuele zbog toga što su ostale lojalne nakon propalog opozicionog pokušaja puča. Da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala što ste bili uz nas. Opširnije večeras u Pravom dnevniku Slobodne televizije.